Marko Junjušević i Janjuš danas je diskvalifikovan iz zadruge, a veliki šef je o tome obavestio za drugare i publiku. Ovim pismom vas obaveštavamo da je Janjuš svojevoljno napustio reality i da je diskvalifikovan. Televizija Pink će ga po njegovom ugovoru tužiti u vrednosti od 50.000 eura, pisalo je u obraćanju produkcije. Mnogi se pitaju kada se to desilo, s obzirom da na oficijalnom profilu zadruge nema snimka, a fan grupa realitya sada je objavila video na kom se vidi kako Janjuš napušta šov kroz ekonomsko dvorište. On se pozdravlja sa carem i polako uništava daske kroz koje planira da prođe. Video nema zvuka, što odaje sumnju da je Njušević govorio nešto što ne treba.